I prešao igricu, bar će tako mnogi da kažu, Isak Šabanović, moj današnji gost, dobar dan, dobrodošao. Dobar dan, bolje te našao. Jesi stvarno prešao igricu s ovom pesmom? Pa eto, kažu da smo dotakli nešto sa tim, kak se zove, spotom, jer puno simbolik ima u njemu i to je neka Harrisova zamisao da ima što više scena i što dobro, više... Dobro, stvarno namučio. Da, jeste, ali okej, kad sam vidio final, mislim da niko nema takav, da iz igrice u, ne znam, u ludnicu, iz ludnice u zatvor. Gdje ti je bilo najprijatnije? Gdje mi je bilo najprijatnije? Da. Pa ne znam, u ludnicu, evo. A u krevetu ne? Ne, pa jeste, to je... Posle su rekli kao priče, jel ti to bilo najprijatnije, ta scena, ono, jel si tu kao scenu najviše ponavljao? To je Haris rekao da si tu scenu najviše griješio kako bi se ta scena ponavljala. Da, ali nije, to je čisto bilo radi fore, nismo, Meni je iskreno bilo veliki izazov da se popnem na zgradu sa ovim pištoljima da mašemo, pošto mene je inače strah visine. I onda mi je to bilo dobar izazov i još treba da padneš kao na krovu. Mislim, mora Harrison, kažeš čega se plaši, znači ako budeš sarađivao s njim, on će samo takve scene da ti da, jel zna? Pa zna on to, znaš, i on kao, aj samo se malo, reku, neću, reku, neka ga ovaj kaskader, nek se on tamo, reku, ja ne mogu. Čekaj, imao si kaskadera? Pa da, pa ovaj drugi lik. Aha, ja mislio kao da si oba puta bio ti. Znaš, ono kao snimaš jedno, snimaš drugo, kao u filmu. Pa da, pa tako i bilo, ali Za scenu padanja, da. Za scenu padanja i mora i on da bude, ali posle smo stavili, posle sam ja morao da padam, jer se vidi da nisam ja. I onda sam morao dva put sve ponavljati. Jesi došao sad u tu fazu da poželiš da imaš dvojnika? Ili još uvek, znaš, mnoge tvoje kolege koji su na estradi dugo, baš zbog svih obaveza i svog nekog privatnog života, su poželjeli da imaju neko ko će da ih menja na nekim ili snimanjima ili gostovanjima. Dobro, okej, tu ne može da se peva, ali kao možda niko ne može da peva kao ti, ali može i to da se sredi. Hvala ti puno. Pa nisam razmišljao o tome, ali sad dvojnik ima nešto tamo na Instagrame, stalno stavljaju ličiš sa ovim, ličiš sa onim, tako onda jednog dana će biti ono kao ličiš na Isaka, ličiš, znaš, kao tamo su uglavnom poznate hollywoodske face, jednog dana će biti ličiš na Isaka. Pa hvala ti ali mislim da će do toga treba doći. Dobro, ti si nekako skroman bio i tokom takmičenja, iako su mnogi mislili upravo zbog tog nekog stava i te vrste muzike da si previše buntovan, da si arogantan, ali oni koji su bili iza kamere, znači ljudi koji su bili u direktnom kontaktu sa tobom, znaju kakav si ti u stvari i koliko ti je trebalo da evo sad konačno i drugi ljudi vide to tvoje pravo lice? Pa pazi, mnogi ljudi kažu da sam arogantan, mnogi ljudi kažu da sam odbojan dok me ne upoznaju, tako da ja nisam isti na sceni i van scene, to smo pričali masu puta, tako da nemam potrebu da objašnjavam ljudima da to nije lažna skromnost, da to nije tako ko što se vidi na sceni, ili ja na sceni budem, znaš, hoću kao neki paja da budem i onda dam sve od sebe za to što je to ono što volim. I ljudi kažu, joj, kako se kreveli kad pjeva, joj, gledaj mu face, kao njegov je čitav svijet ili nemam pojma. Tako da... Ali tvoj čitav svet stvarno dok si na sceni? Pa da, jeste. Odlutam uvijek, neđe, znaš, neđe sam s mislima, gdje meni prija. Tako da ispunjava me to sve, naravno, zato što volim ovaj posao, zato što čak mi, to sam 100 puta rekao, više mi kliše postalo, čak mi je glupo da ga nazivam posao, znaš, koliko ga volim, tako da... Da, nemam, kažem ti, nemam potrebu da objašnjavam ljudima da nisam loš, da nisam arogantan, nego da sam drug, da mogu sve koji ostali, znam. Dobro, ali kad ja čitam komentare, evo čitao sam juče komentare na
prilog koji smo radili vezano za promociju spota i ni jedan jedini komentar nije bio loš. Uglavnom su te hvalili. Ti si rekao kako su mnogi želeli da propadneš sa ovom drugom pesmom. Mislili su da ćeš da propadneš sa drugom pesmom, da to neće da se nastavi uzlaznom linijom kao što je bilo, ali ljudi koji su komentarisali dole su uglavnom bili sa nekim pozitivnim razmišljanjima kako si dobar, kako si talentovan, kako si uspešan i pominju da si sa pesmama koje si snimio pre Zvezda Granda uradio dobar posao, ali te pesme nekako nisi promovisao. Imaš li nameru da to nekako opet približiš publici, ovoj široj? Pa da, imam kako se zove, prvo da se vratim na komentare, uvijek ima loših i dobrih komentara, znaš. A eto, na tu emisiju nismo ni jedan vidjeli onaj da je loš, ali evo, na pjesmu ima svakakvih, od, ne znam, mogao si bolje, ili ne znam, prvo jutro je bila bolja, ili znao sam da ćeš sad da us sve, pa onda, kralju, brate, to se očekivalo od tebe, znači svakakih komentara. A što se tiče mojih pjesama prije, naravno da ću da stavim na, eto, još jedno, dvije pjesme da snimim i da stavim na album, zašto da ne, to su ipak moje pjesme, ali pokušavam da ih sad prikažem. Jer se odrazilo to na broj pregleda, ova tvoja popularnost, jeste, na broj pregleda jeste, od ranije? Jeste, naravno, ja sam imao negdje u to doba, kako kažem, kada je bilo 65. U to doba 10.000 pregleda, to je bilo čitavo bijelo polje te viđe, Bog te va, znaš. Onda sam negdje imao oko 100.000 pregleda i kao to je to. A sad kad imaš 100.000, kažeš malo mi. Tako je, znaš. Ali poslije nastupa mog u Zvezdama Granda prvog, počelo je to da se DJ-evo svaka skoro ima po pola miliona, tako da čuli su ljudi, ja ih čak i na svojim svirkama i pjevam i prije pjesme objasnim, pjesma moja iz 2013. imam iz 2016. i 2017. jel? I 19. Boga, prije korone. Kažeš, lepo čitava. Prije korone, pa da. Prije korone je izašla jedna pjesma i to smo kao htjeli, ajde, da promovišemo ono korona i ništa nisam uradio s njom, ali mnogo lijepa pjesma. I to sam radio u Sarajevu sa Almirom Majanovićem, Šta je od nas ostalo, lijepa baladica. Tako da, eto, i nju planiram. Ne sad da joj nešto prepjevam ili sve, nego samo da je pružim publici. Ništa, evo, Vesna Milanović, Dragana Katić, a sad malo mi, i da otpevaš sve svoje pesme. Tako je, pa i otpivao sam na prošlo, tako da. Ali ovo sad sve. Pa je to sad sve, što da ne. Veče sa Isakom ili kod Peje. Ili kod Peje, veče sa Isakom, da. E sad, kada smo već pomenuli društvene mreže, prethodnih dana kruži snimak tebe i tvoje koleginice Nina Jovanović, pevali ste pesmu Baraba i pokazao si da možeš da pevaš sve i da odlično pevaš i da ti dueti dobro leže. To je ono što smo pričali ti i ja jednom prilikom, da bi bila dobra ideja da se uradi pesma Lopov u interpretaciji tvojoj sa Zoranom Mićanović. Pitao ja Milija, kaže, pa dobro, nek izbace sad još jednu, pa što da ne? Pa dobro, taj misli, kao, hoćemo li nešto malo drugačije, da, ja rekao, nemojte samo, rekao, narodnjake, da pijemo, kaže, što da ne, prvi na Žika, što da ne, ajde da pijevamo dvije balade, i ajde, kao, pijevam Sunce ljubavi, koji, ko sam se čuo u Bog te reku, moj za Jarko, kao mogu ovo da pijeva, znaš. Kafana na Balkanu, i onda, kao sjednemo nešto pričamo i kao, koju ti slušaš pjesmu, Jarko, pa moral da je narodnjak, pa kaže, ajde, molim. I kao nas ovo odpjevam od tome, jednog dana kada ode, i to ispade bum. I rekao, ajde, ali nisu i stavili na YouTube, to ću ja da uzmem, da stavim, znaš, da vide ljudi, da umijem i to da pijem. Znaš, kad nešto uradiš potpuno drugačije, pogotovo je to Đorđe David pričao, da su mnogi pričali da se on prodao dolaskom u Zvezde Granda, da svi oni koji pokušavaju na neki komercijalni način da rade rock muziku, su se prodali, ali s druge strane, ti rock muzičari nešto i ne žele, nešto mnogo ni da nastupaju,
i uglavnom su im krivi drugi, a ne oni sami. Tako je, ne, nego uglavnom su to, eto, vraćamo se na te komentare, znaš, to su, kako Đorđe Davi zove, ta statura junaci, znaš. Ovaj koji ono, dosadno u životu ti pišu, pazi, nije sad lijepo ni da ti svako kaže, e, kralju, dobar si ovamo, tamo svako ima svoje mišljenje. Ali to prodao si rock'n'roll, mislim, ja nisam nikad nazvao prvo rock'n'roll pjevačem, tolkim, jer sam ja uvijek bio pop rock zabavnjak, a pod dva, ovaj, ja kad otpivam neku pjesmu, ajde bre, narodnu, niti imam trilera, otpijevam je na neki svoj fazon, nekom se sviđa, nekom se ne sviđa, tako da je, evo, ko što je, ne znam, rock ko fall otpjevao mnogo stvari, u rock'n'roll varijanti pjeva, ne znam, Cecu, Brenu. Si čuo Josip Lisac kad peva Sevdalin Komer beže? Nisam. E, to će ti biti domaći zadatak, pa da vidiš da i vrhunski pevači mogu da otpevaju Sevdalinku, narodnjak, bez trilera, a da to zvuči i da se to ljudima dopadne. Pa da, ali o tome ti pričam, nije fora da je otpjevam, nego je taj sami strah od publike, šta će oni reći? Znaš, ipak si ti tu zbog njih. I sad sam u fazi nekih kavera takvih, da nazovem nešto, nemam pojma, Isak na drugi način ili tako nešto, ali... Što bi rekla Marija Šerifović, druga strana ploča. Eto, druga strana ploča, ali ovaj sad odakle, meni ta hrabrost da ja to sad izbacim, da vidimo će li naš narod to prihvatiti ili neće, da ne bude, a evo ga prodao se, evo ga Zvezde Granda ga uzele pod svoje. Mislim, ljudi... Čekaj, ste Zvezde Granda, jesam, što? Što tako tiho pričaš? Ostao si nešto tih, nešto si se i smirio i u nastupima. Ne. Pa eba, znači, znaš. Kao, izgleda te prošla ta euforija, kao nije, naviko si nego se na kamere, puno, sve. Da, ali ne, nego puno stresa bilo sad oko svega. Eto, pjesma, spot, ne znam, onda privatni problemi, onda valjda znaš ono kako se smirim, ali nije ovaj... Doručkova sam. Dobro, privatni problemi, neću zalazim u to, to ćemo da ostavimo za njuz, ali samo ću te pitam, kako sad stojiš sa devojkama? Nikad nisi otkrio da si bio u vezi, da imaš nekoga, da. Ne moraš ni sad, ali kako te sad gledaju? Jel te gledaju sad kao ulov, kao dobru priliku? Pa nije kao ulov, mislim, možda gledaju, ali ja to ne vidim tako, znaš, nije sad da ne prilaze, ali nije sad da ni ja ne prilazim, nije sad Bog te mazo, znaš, ono, ja sidim kući i biram, ono. To si ti namjestio. Kako biraš kad biraš ovako? Ja, to si ja ti namjestio konkurs. Ovo i da ti se jave. Koliko se njih javilo? Pa, vjerovo ili ne, da ti pročitam 3-4 poruke, umrli bi od smijeh. To od, evo, ja sam prva, oženi me, do one druge, eto, ti tražiš konkurs, šta si ti, trta vrta, vamo tamo, kako ti nije sramota, svašta priča. Ja odgovorio, nisam ja Žika, eto. Da, da, da. Dobro, ali čekaj, kad tako stignu poruke, ne mislim sad na taj konkurs, to smo završili, nismo našli, čekamo sad ovo malo bolje vreme, pa ćemo to na Marakani. Znaš, ono, kao uži izbor, njih nekoliko desetina hiljada, pa da sve dođu i da ti biraš. Eto, ako Bog da, što da ne. To mi je eto jedna od želja, da napunim neki stadion. Ne mora biti Marakana, može biti arena. Čekaj, za koga ti beše navijaš, vidio sam na... Za jedinstvo, Bjelopoljsko. Da, pa taj stadion možda napuniš sutra. Pa, eto, treba i tu stisnut hrabrosti, znaš, da se, ali što da ne. Eto, dao si mi tu dobru ideju. Dobro, letos na stadionu Jedinstva pravimo koncert. Ako Bog da, eto. Dobro, što se tiče uopšte tebe. Izvini. Slava kažu da mnoge menja. Tako je. I da ume da bude i... Da bude i arogantna i podmukla. I podmukla. Kako se nosiš sa Slavom? Pa super. Mislim, kad sam preživio onaj hype... Kad nisam pukao prvo u glavu, onda, što ja kažem, prvo u glavu, da nisam otišao malo psihički od tih, jer stvarno odjednom ti dođu neke obaveze, odjednom ti dođu neki nebitni problemi u kojih se nerviraš. Onda ne smiješ da izađeš jedno vrijeme napolje, svi se slikaju s to. Sad je to malo manje, okej, uvijek me sad prepoznaju sve, ali... Valjda su se već slikali, prva tura prošla, a sad druga. Da, tako da sam, nisam dao da se promijenim, nisam dao da se uzdignem.
To mi je ono najbitnije što sam ostao nekako svoj. E sad, možda jesam i ozbiljniji, malo i jesam. Ja sam svašta lupeto, ono, mislio sam neće, ali vidim, Boga mi hoće. Pogotovo kod tebe, onda, zato ti kažem da ima ispod puno simbolike u tome, znaš. Koliko se boriš sam sa sobom, jer to je Haris napravio, kaže, najteže je se boriti sam sa sobom. Znaš, ja i on smo na, ja i Isak smo na, na krovu koji prijetimo, od toga možeš da poludiš. Pa ideš u ludnicu, od toga odeš u zatvor, u stvari mozak ti je zatvoren i samo ovako, tako da puno... I na kraju završiš pet devojaka. I na kraju sve šta prati karijera, odeš pet devojaka u krevet. To je to. Dobro, e sad, pošto si rekao, Isak i ja se borimo. Koji si ti bio Isak, onaj gospodin sa šeširom ili je to ono tvoje drugo ja? Pošto evo kako prolazi vreme... i oblačenje, to si rekao, našao si stilistu, počeo si drugačije da se oblačiš. To nekako ljudi ne očekuju od tebe. Žele da budeš svoj, ali opet sa druge strane ima i onih koji bi kao, e, ajde kao, ipak si na sceni, ne možeš da dođeš u farmerkama i majici kao što si radio ranije. Tako je, uglavnom nisam ja nikad došao u farmerkama i majici, znaš, na snimu. Ne mislim na tebe nego. Ne, nego ti kažem, ne bježim ja od svog nekog stila i ne dam da se ja picanim nešto tu, okej, sad je sako propratna varijanta, ali uvijek sam u jaknama onim mojim, uvijek, sad, to kad kažu promijenio stil, ja ne vidim da sam promijenio stil, zato što ne osjećam se udobno, a ja što se ne osjećam udobno, ja ne mogu da nosim to, znaš, da ja sad nosim neke košulje, okej, nosim, ajde, ali sad ono stalno da sam u košulji, ne znam, tako ko ti u tome, da prvo bi pukao, jel, od sebe, a onda, nisam ti ništa probacio, nemoj. Nisam ništa, ja ću tim, radit ćemo mi još. Tako je, da, o tome ti kažem da nisam uopšte promijenio, uvijek je taj neki, što bi ja rekao, lege stil, znaš, niti je tamo, niti je nešto zategnuto, previše je nešto važno. Ništa, kad te vidimo onako u nekom sjajnom modelu kod Zdravka Čolića, to je ono već, to je već za Marakanu. To je. Tu bi već pristao i na to. Kako ne bi, Bog te mas. Kako ne bi za to, ali ipak mislim, eto, ja mislim da to nisam ja, znaš, da izađem na takvu scenu, znaš, u sakovu, ne znam, bilo i košulji. Dobro, bit će prilike da pevaš i svoje balade, evo da otkrijemo nakon ove pesme. Sprema se jedna balada, ja sam je čuo, radio Sofra. Smemo da otkrijemo, tako? Smiješ, zašto da ne? Nego ja sam čutao tome da rekao, ispromovišemo prvo ovu pjesmu pa napravimo bum dalje sa drugom. Dobro, evo, ova je odlično prošla, u trendingu je, zavrteće se po klubovima, ali nekako svi, kad si ti u pitanju čekaju i nešto onako nešto malo za dušu, za sporije. Ja sam prvo htio nešto daj brže, znaš, daj brže da... Za nešto neki novi moj ne meni to ili ne znam, znaš, ali izgleda da svi tu čekaju baladu. Jer se nekako svi malo čuli, malo nisu i onda ajde izbaci. I onda evo sad čekam i Sofra da bude sad malo slobodniji od ove Eurovizije i svega što ga prati. I nadam se, snimili smo jedan dio i nadam se da će biti okej. Ništa, mnogo ti hvala na današnje gostovanje, viš kako možemo budemo i ozbiljni. Tako je, tako je. I posle mi kažeš što sam se ozbiljio, pa rekao sam da budemo ozbiljni. Dobro, žalimo se malo. Slušamo pesmu, šta misliš koju? Imamo veliki izbor kad si ti u pitanju. Ako smo slušali Kataklizmu, šta je ostalo? Prvo jutro. Pa prvo jutro. Tako je. Hvala ti još jednom. Hvala tebi.